Prvi put u isto vreme, na isto mestu, u osnovnoj školi Vuk Karadžić, sastanak osmaka i predstavnika svih srednjih škola u gradu, 7 škola u 7 učionica. Vuk je odlučio u koju će učionicu ući. Gde se predstavlja tehnička škola, jer me to interesuje, ići ću da vidim kakav je program te tehničke škole i tog smera, zato što me to ta oblast interesuje. Koji smer konkretno? Drumski. I njegove vršnjakinje kažu da im znači što na jednom mestu mogu da se informišu o svim mogućnostima za nastavak obrazovanja u rodnom gradu. Pre da bismo se informisali o nekoj srednjoj školi, mi treba da odemo tamo, treba da zakažemo razgovor da bismo direktno mogli da čujemo sve o tome. To je dosta naporno, pogotovo za nas koji putujemo, recimo ja sam iz Gnjilana. Upisat ću u mlekarsku školu novi smer koji se otvara, veterinarski smer. Ovako nam je sve na jednom mjestu i zaista je mnogo lakše. Ti si odlučila već šta ćeš da upišeš ili će ovo pomoći ako imaš dilemu? Pa odlučila sam, ali će svakako dosta da mi pomogne. Upisat ću gimnaziju, bilingvalno odeljenje, zbog moje sklonosti ka francuskom jeziku, ali i ka prirodnim naukama. U učionicama, prezentacije, ogledi, informisanje o svakom obrazovnom profilu, ali i razgovori profesora srednjih škola sa potencijalnim učenicima i njihovim roditeljima. Škola Vuk Karadžić prvi put organizuje školski sajam profesionalne orijentacije za svoje najstarije učenike, koji će za par meseci biti na prvoj takozvanoj životnoj raskrsnici pri izboru budućeg zanimanja. Kaže se da je pored izbora životnog partnera izbor odgovarajuće profesije jedna od najstresnijih stvari u životu. Mi se trudimo različitim aktivnostima da našim učenicima olakšamo upis u srednju školu. Pored individualnih kontakata sa učenicima, tu su i otvoreni dani koje sve srednje škole imaju organizovane, ali mislimo da je ovo jako dobro zato što sam ovde videla i puno naših bivših učenika, tako da je ta vršnjačka komunikacija jako važna i dobro što su tu i njihovi roditelji, tako da mogu deca i roditelji zajedno da prošetaju. Svaka srednja škola dobila je svoju učionicu, imaju štandove. Oko 130 osmaka koji u junu završavaju obrazovanje u najstarijoj pirotskoj osnovnoj školi informisalo se o obrazovnim profilima u gimnaziji, tehničkoj, mlekarskoj, ekonomskoj i srednjoj stručnoj školi, školi za osnovno i srednje obrazovanje Mladost i medicinskoj školi Akademije Dositej.